Ja sam Ajla Zarević Survivor, ne znam di teram. Ne, pre, a ovo... Ćao, ja sam Maja i ovo je ne znam di teram. Dobro jutro, dobrodošli u emisiju ne znam di teram. Ovo je... emisija, ja sam Ortak Bane, ovo je Zarte Petra Bane. Idemo na planinu, ali ne možemo da odlučimo na koji ćemo da idemo, da li ćemo na fokus, na jaram ili na jaram. Na jaram, na koliju, ili gde ćemo, ćemo li jahore, gde ćemo? Idemo u Francusku, jahore nam, gde jahore ne radi 100%, tamo je vučno zaspada. A kopat ćemo na rope session i ovaj, kako se zove, Eurocup ili? Rope session da slovimo glave i onda idemo posle na, ne znam što je drugo, je to skraćnica, kao? Hell yeah! Možda zaradiš pare, možda koristiš ovu četku koja se zove pravica za kola. Čemo kupimo nešto u rađe? Pa mislim možem. Koje vam je radno vreme? 6? No? Kako? 7 na 7. Gdje si mali banci? Šta radiš? Pa mali banci. Vidi malog bambija. Ima li zube, ali ima nešto, nema ništa, vidi. Ja. Možda će da povraća kog mu gurnemo prst. Ajde, Bambi. Idi. Go. Neće. Mogu je stati. Nije. Hvala se, hvala se. Se postavno ti ide u motorima, neko moj. Ali nešto, zem. Pa nema motor, bet. Ali ćemo. Daj mi samo da probam krug. Jeli, Mirsade, koliko se dugo baviš ovaj snowboardu? Snowboardu? Ovo mi sad druga godina, druga sezona. Prošle godine sam naučio i sad idem na Koponik, pošto je ono, rekli su mi da je tamo najbolje da se vozi. I najzina vezma lavina i... Sad je druga godina, teo. Se sviđa Koponik ili jeftin? Koponik je najjeftinija planina ubedljivo. Ono, jeftinije od Francuske, od Italije. A čak i od Austrije jeftinija, mnogo mi se sviđa, ono, najviše mi se sviđa staza Karaman Greben, jer ono tu ono, ono, najviše mora se pazi, da nekog ne ubiješ, budu svi za tobom voze. Jeli, a sviraš u nekim drugim bendovima? Sviram, sviram kao pomoćni basista u grupi Kerber, Kerber grupa iz Niša, sviram u Osvajačima i sviram u grupi grupa rap sa Dorčala, zove se Mama Mia, Al Pacino, Karavane. Najnovija grupa. Rapujemo ono, na nemačkom i na engleskom i na srpskom, sve zajedno. Sad smo ubacili slovenačkom. Teleekrana veliki brat, ki si mu predan mehanizacije življenja, uničuje elan moj plan. Le redko kdo razume, osamlja me do rehi, a spada me da grume. To je najnoviji faza, zove se ono, the best. Jesi učestvovao nekim snowboard i skateboard takmičenjem? Jesam. Ove godine. Dobro, ako jesi, okej. Okay. A gde si učestvovao, na kojoj takmičenju? Učestvovao sam ove godine na rope sessionu. To mi je prvo takmičenje gde sam slomio ruku. Nije mi nešto išlo od ruke. A u glavu? Nisam još glavu. Da, ovo. Šta te rekao kačio? Evo nisam mi okej.
Boga mi je puška provalio. Vozi alo bre, bro. Dobro vozi. Kružni put. I to je hobi najveći ovdje, mislim, šta kako provodiš slobodno vreme? Da, kako sam budao. Ne mogu se setiti kao. Ne mogu se setiš ovdje. Okay. Beogradu? A u Beogradu ili u Novom Sadu. Kako provodim slobodno vreme? Tako što izlazim po kafićima koji imaju wireless. I onda uključim laptop koji nema bateriju. Ne bih imam kabel po žickom od ovdje. I onda sam tako kao nešto kuckao i ja. Ovo desno. Čukavad. Se odlučili gdje idemo, brate? Idemo na Kuponi, čim smo krenuli na ovu stranu. Ja vam kažem, moram da idemo tamo za Šabac. Ajmo da stignemo, ali pogledaj. Čorbic, Čorbing, Doling. Zamislite da sam imamo flašu vinjaka i da smo otkinemo. Idemo Kuponik. Znaš da si to stvarno uradio? Otišao sam jedno jutro na Kuponik. Ja znam. Došao uveče i otišao na Jagorin. Ti znaš da ja ne mogu da gledam još uvijek. Ja ne vidim ništa. Sad ću ja da vozim. A volim se držim nogama. Znaš da sam testirao da vozim nogama? Zgrad sve. A gledaj. Možeš da vozim? Ne znam, nisam probao. Ali 140. Gledaj. To ti je... Kada koristiš kas, kolima, paradajz, dile, umjesto haube ja ga stavim na krilo ovdje i tako jedem. Nemamo benzine, znaš što? Tamo da ćemo doći samo do ovog brda na Galičku i to je to. Pa ler, da se baci dole. Ja. Dole. Dole. A ko Bugarsku? Idemo znači. Ja sam mislio odemo na kopi, na ovaj Eurocup. Eurocup, ne? Na ovaj Rope Session, pa se odemo da izblejimo na Jahorinu, pa da imamo goli šta ima, a? A na primitru? A nećemo stići na goli, ne može sve za jedan dan. Proćemo za dva dana to dobro. Nova emisija, bubom, bubom, koji će bubom na televiziji, ja sam ti teran.